Privredni forum mladih osnovan je 2014. godine, a 2020. godina prošla je u okviru projekta Privreda za mlade, put mladog preduzetnika. Mi danas razgovaramo sa jednim od osnivača Privrednog foruma mladih, sa Markom Jankovićem, koji će nešto više za početak da nam kaže o samom ovom projektu koji je i završen prošle godine. Da, put mladog preduzetnika, Privreda za mlade, je završen sajmom omladinskog preduzetništva, koji se ove godine dešava online zbog epidemiološke situacije, i tu su mladi koji potencijalno su zainteresovani da budu preduzetnici mogli da dođu, da se prijave i da uđu u komunikaciju sa ljudima koji se već bave preduzetništvom, kao i raznim institucijama. Ali to je bio završni događaj prosto tog projekta. U okviru tog projekta u 11 gradova u okviru Srbije organizovani su okrugli stolovi koji su objedinili, znači, 91 privrednika, mladog privrednika ili preduzetnika, kao i predstavnike institucija, obrazovnih institucija, državnih institucija, i to da bi se došlo do nekih ideja kakvo je to stanje na terenu. Zato što postoje već neka statistička istraživanja o prosto situaciji mladih preduzetnika u Srbiji, ali je Privredni forum mladih imao ideju da prikupi te informacije sa terena, pa da prosto predstavi određena rešenja, kao što je definisanje pojma mladi preduzetnik. Do kakvih saznanja ste sa terena došli? Jer cele godine, kao što si već i ti rekao, ste radili na terenu i 11 gradova ipak nije mali broj. Da. Znači, zaključci su neki, znači, odnosno najveći problemi mladih ljudi jeste da postoji manjak profesionalnog i životnog iskustva da bi oni ušli u neki sopstveni biznis. Zatim, nerazvijena preduzetnička kultura, nju prosto nemamo, sistemski je nemamo, zato što uglavnom su negde naši roditelji navikli da rade u nekim državnim firmama, kada se zaposle, da prosto ceo vek radni provedu, jel tako, u tom poslu i u jednoj karijeri, a mi smo sada u ovom periodu tranzicije i nakon nje svedeni na to da mladi ljudi negde moraju da se bore za sebe i da snalaze, i neretko se dešava da ono što oni rade nema nikakve veze sa njihovim obrazovanjem, ili da moraju da imaju pet obrazovanja, ili na kraju dolazimo do činjenice da mnogi ljudi, jel tako, odlaze iz naše države zbog toga što ovde negde ne mogu da se snalaze. Takođe, sporno mladim ljudima koji bi u preduzetništvu, što nemaju podršku samog, znači, okruženja, rodbine, roditelja, a i postoji neka stigma vezana za neuspeh, zato što kada vi krenete u nešto, svi od vas očekuju uspeh, pa je problem ako uđete u neuspeh, tu se izgubi i volja mladim ljudima. Ako jednom ne uspeju, oni neće više, jel tako, da pokušavaju. E sad, kako da bi došli do rešavanja ovog pitanja, mi smo prvo morali da vidimo šta je to suštinski problem na teritoriji cele Srbije, šta se dešava. Svi vidimo da se dešava odliv mozgova, a odliv mozgova se dešava zbog toga što mi, ako pogledamo statistiku na Nacionalnoj službi za zapošljavanje i prema rezultatima, znači, koje mogu da se nađu na Republičkom zavodu za statistiku iz 2019. vi vidimo da je 30%, da je kod mladih 30% nezaposlenost, dok je u odnosu na ukupna populacija ima negde 10% nezaposlenosti. Znači, tri puta veća je nezaposlenost mladih, što znači da su mladi na neki način diskriminisani u smislu zato što neće da ih zaposle, nemaju dovoljno radnog iskustva i tako dalje. Takođe, mlade žene imaju veliki problem zato što će da ostanu trudne, da idu na trudničku, i to neko vidi kao trošak. Takođe, istraživanja su pokazala da samo 6% mladih je ušlo u preduzetništvo, ali tu računamo i one mlade koji su možda nasledili poslove svojih roditelja i to. E sada, kada gledamo primere, ne moramo mi tu da budemo, ne znam, nijakakvi stručnjaci, mi samo možemo da gledamo primere drugih zemalja, šta su uradile, pa je tako Ujedinjeno kraljevstvo 1983. 80.000 mladih je obuhvatilo jednim projektom, da im je dalo finansijsku podršku i da im je dalo mentorstvo, znači, ljudi koji će ih, jel tako, obučavati da se bave biznisom, i onda smo došli do činjenice da posle 3 godine 76% tih mladih je, znači, jel tako, obavljalo, otvorilo svoje firme i uspešno obavljalo svoje delatnosti. Takođe, u Danskoj, što se tiče ovog obrazovanja, znači, ako bismo ubacili u obrazovanje, znači, kroz neformalno, formalno obrazovanje, neke sekcije, neke radne grupe, mi smo imali to u nekim naletima, ali nije kontinuirano, Danska je 2010. pokazala da su nakon 3 godine sprovođenja tog projekta 95% mladih ljudi imalo pozitivan stav prema preduzetništvu, a 20% od tih mladih ljudi je osnovalo svoje preduzeće. Ono što treba da kažemo, da je ovaj projekat podržala i Evropska unija, ali i Privredna komora Srbije.
po čemu može da se zaključi da država hoće da se uključi u rešavanje ovog problema i da je u stvari na njima, da kažem, osnova to, upravo to da se mladi ne iseljavaju iz Srbije, već da se nađe rešenje, a vi možete da ponudite neka od rešenja. Da, rezultat ovog projekta je bilo to da se definisao sam pojam mladi preduzetnik, jer mi nigde nemamo mladog preduzetnika posebno definisano, mi imamo preduzetnike. I sad je ideja da se prosto je dostavljeno svim institucijama ono što smo mi radili, ta vrsta istraživanja, gde sad se od njih očekuje da se u zakonu mladima posebno definiše pojam mladog preduzetnika kao i u zakonu o privrednim društvima. Pa bi tako ti mladi ljudi imali poseban tretman, jel tako, da bi bili uspešni, pa bi onda prevazišli te neke probleme, pošto imamo probleme, znači kako sam biznis da se započne. To bi prevazišli tako što bi prvo rešili to što mladi imaju otežan pristup informacijama. Znači to bi vrlo prosto moglo da se reši kada bi se napravio jedan sajt kroz koje bi svi mladi ljudi bili koji hoće da budu preduzetnici, prosto odu tamo i vide koje su to sve informacije, šta je njima potrebno i to, da ne moraju da traže na to 500 strana, da gube vreme i tako dalje. Zatim imamo otežan pristup finansijskim institucijama i njihova podrška. Takođe može da se znači napravi neka priča sa bankama, gde bi banke možda mladim ljudima koji imaju određene dobre ideje, znači pomogle tako u realizaciji tih svojih ideja. Takođe, preduslov za sve to jeste samo obrazovanje, zato što mi često vidimo da obrazovanje favorizuje one koji su najbolji učenici, koji su talenti, super, njih treba podržati, ali mi imamo plejadu mladih ljudi koji možda nisu toliko zablistali u školi, ali ih krasi, jel tako, ta sposobnost, jel tako, za rizik, kreativnost, koji bi sutra bili dobri preduzetnici, i mi vidimo iz prakse da nisu najbolji đaci uvek najbolji preduzetnici. I takođe, postoji široka paleta nameta koji se plaćaju pri samom osnivanju preduzeća, pa je negde predlog Privrednog foruma mladih da se uvede, jel tako, to stepenost oporezivanja, znači da prosto porezi kada krenete budu manji, pa posle određenog vremena, jel tako, da, i da, na primer, možda inspekcijske službe više imaju u startu taj savetodavnu formu, pa posle toga da krenemo i ozbiljnije sa kažnjavanjima i tako dalje. Što se tiče održavanja, znači, samog i razvoja poslovanja, znači tu imamo nedostatak preduzetničkih znanja i veština, znači to se negde malo kroz uvođenje ovog dualnog obrazovanja, negde su kroz školovanje, jel tako, malo ljudi umeli da uđu u srok, ali treba da se osmisle neki dugoročni mentorski programi i tako dalje. I imamo to što su institucije nekonzistentne u sprovođenju ovih politika. Znači, ideja, postoje dve strategije koje su već donesene, znači strategija za mlade i strategija za razvoj, prosto preduzetništva, ali mi ne vidimo akcije, mi ne vidimo, znači, tu konzistentnost, ako je ona definisana do 2025. da mi vidimo kontinuirane aktivnosti svake godine, da mi napravimo prosto sistem od kojeg bi mi svi, mislim, i ti mladi ljudi imali beneficije.